Ovogodišnja žetva jesena zasejanih strnih useva krenula je i u Šidskoj opštini, gde su skinute prve površine pod pivarskim ječmom, a pre početka radova završen je i pregled kombajna za žetvu koji je izvršila nadležna opštinska komisija, kaže predsednik Dragan Stojadinović. U raspredu komisija završila prvi deo pregleda, ostaje još da vršimo kontrolu žetve kao to što radimo i danas. Komisija pregledala 153 kombajna, imamo u najavi još 3-4 kombajna koji će stići za par dana, što znači negde oko 160 kombajna. Svake godine taj broj je približno isti, tako je od danas smo odlučili da dođemo na lice mesto da vršimo kako, da vidimo kako se vrši žetva, da damo neke savete i da se zabeleže, da vidimo kako se radi. Radovi su u toku i na parcelama zemljoradničke zadruge Graničar, gde je u ataru Morovića angažovana mehanizacija na skidanju pivarskog ječma, kaže tehnolog ratarske proizvodnje Dušan Lazaro. Mi smo počeli još u subotu da vršimo pivarski ječam, on nam stiže najranije. Ovo je ta tabla koju imamo, vršitba, završavamo je danas i počet ćemo, nastavit ćemo pšenicu i repicu za jedno 7 dana. Uslovi su malo, pa njiva je vlažna, ali može da se radi, usev je suv. Tako da vlaga je nekog 14% za pivarski ječam, prinos je nama, mi smo prezadovoljni sa nekih preko 7 tona po hektaru. Tek smo počeli, vidjet ćemo šta će biti kasnije. Malo nas ove kiše sad malo pate, ali javili su u ovo vreme, tako da nadamo se bolje. Nastavak žetvenih radova u Šidskoj opštini sledi, a posle ječma treba skinuti površine pod uljanom repicom, a zatim i najveći deo pod pšenicom.